Pozdrav youtuberi, pozdrav gameri, danas igramo Stickrat epizodu 5. Igrat ćemo multiplayer, igrat ćemo isto Mixed Fortnite. Opet htjelim da pozdravim dva moje druga, Lazara i Aleksandra. Oni isto će snimati i krećemo. I krećemo sa igranjem. Motherfuck! Vidi, poginao sam ali ne, samo ide smijem. Idemo, i ovi nastavljaju da imamo šeširni povjerovanje. Ajde. Poginite, brate, takmiče se na Tanela, Nobiski i neki ja. Ajde, pogini već neko. Poginite, bre, rozvoje. Pogini. O, je, poginao. Gotovo je ovaj. I idemo opet, ljudi. Ljudi, ja sam gotov opet. Jebe. Ovdje piše 185, 186. Pogini, bre, jako, rade. Jeste, a gledaj što brdo iska. Ajde, da ćemo još jedno i vršit ćemo sa igre. Deda, gotov si. Gotov je ovaj. Ovaj ovdje na taj Nobiski. Skač. Boj. To, ovo ću vati. Idemo opet. I opet ćemo igramo još jednom. Pominuli smo. I to je bilo to što se tiče ovo. Nije to. Izvinite. Nešto, ajde još jednom. Prošli smo. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala što ste gledali i vidimo se uskoro.